Na Teodor. Na Teodosaurus Game. Сега evo igramo ova igra. Jeste? Evo imam Ferrari. Evo ovake. Evo gigunete. Sad snimam svi te kule. Evo mi. Ova drugata mi je, ova drugata. Ova je novata, ova je starata i ova je starata. Evo je kućata. Pijem sok. I sad će gledam YouTube. Dobro ne igram više. Zeko, šta radiš? Kakvu kašiku? Pa kašiku da mi pomogu, ali si uzemi čuda. Ovo čuda, da te pomognem. Imamo tri zagonetke da spasimo vreme. Gledamo se na premijeri. Zeko, šta radiš? Tražim kašiku. Kakvu kašiku? Pa kašiku da mi pomogu, ali si uzemi. Otvaramo mnogo Legendary Star Dropova i nadam se da će dobiti brawlere. Da li ćemo imati sreće iz prve? Super Rare! Ništa, ostaje samo Super Rare. Ovdje se 100% krije Legendary. Super Rare! Ostaje Super Rare. Drugi Super Rare već. Ostavite ovaj dođe subscribe za veću sreću. Dobro. يبني الناس من شهادة لأن قرأتنا لك ما تحتاج حرس حماية أخذت قلوبنا صدقني A sad ćemo da vidimo reakciju moje devojke, da li ćemo da raskine. Žmurim! Ako se sad letiš iz kuće. Kad otvoriš oči... Nemoj da gledaš. Smeti ruke na nešto. 4... Sad! Kako je glupo? To pravda da ti važno. Kako je i to ti poklop smoki? Ja mogu si nešto bolje. Moje na uvaj? Evo ovdje ti bubica. Da. Ide se Dobro došla. Znate vi ovdje nešto gledali. Da,